Varaš se ako misliš da me tvoje ćutanje nervira. Čuo sam ja razno razne tipove, od najmirnijih do onih najkrvoločnijih. I sve sam ih podelio u tri grupe. Prvo, mnogo je onih koji se mire sa svim onim što im propisi određuju. Drugo, u ovu kategoriju spadaju oni nemoćni, izgubljeni, očajni. Oni kukaju, plaču i često pokušavaju da se ubiju. Treće, u ovu grupu spadaju oni najgori. Drski, na sve spremni. Oni štrajkuju glađu, otkazuju poslušnost. I naravno, kad god im se ukaže prilika, pokušavaju da beže. Ti bi mogao da uđeš u sve tri kategorije. Ti si poseban slučaj.